Ne idem ja tamo da uzem one krave zato da bi se dokazala. Meni nije teško. Ja to znam. I ne čistim ovde da bi se dokazala, nego zato što sam tako. Ja to znam. Ja ne perem one sudove zato da bi se dokazala za 54 godine, neću sutra da sudem, nego zato što ja sam takva. I ne treba niko da mi kaže hvala, i ne treba da mi daju najveći budžet, i ne trebaju ništa da mi daju. Ja to znam. I? I? Nema potrebe, ja ti, i zato ti kažem. Pusti, brate, šta si, šta se krećeš? Šta tebe ti se mešaš, bre? Šta se ti mešaš? Šta ću ja da prokomentarišem, Mići, bre? Da se ja mešam tebi, šta će ti da prokomentariš? Ne, ne mešam se, ja uopšte nisam. Ali ti mešam se da kažem da paziš šta radiš. Jer to, to što sam videla ovde, to nisam videla kući. Jer sam možda bila slepa? Nisi bila slepa? Jer sam bila slepa, pitam te ja. Ali mi niko nije radio ovo što oni meni rade. Pitam ja tebe, ti si došla, bre, ali rekla sam, prilagodi se. Jesam te terala da uđeš ovde? Nisi me terala. Jesam te terala?